Imu da urade, uglavnom je njima akcent na rad sa decom, malo se radi s roditeljima, ne stiže se, skoro uopšte se ne radi sa doktorima. I onda, eto, pošto je pristup bolnici jako težak, to su neki sistemski problemi, mi smo, eto, smislili da možemo sa strane da pomognemo tako što ćemo ostaviti otvorenu opciju i roditeljima i deci da kad god požele imaju ovde besplatno savjetovalište, generalno psihoterapijsko savjetovalište se plaća i to nije ni mala cena i većini ljudi je to dosta veliki izdatak, mora da se ide u kontinuitetu. Ovde smo obezbedili da to bude besplatno, da to bude kad god oni žele i pozivamo eto sad i sve roditelje koji imaju potrebu i sve survivore, mladice, nebitno od uzrasta, znači mogu biti i sitniji i ovi do 30. može i kasnije, nije problem, da slobodno dođu i da to nije tabu i da će ovde da čuju da su slični problemi svih, da što nisu usamljeni u tome. Savet roditeljima da pričaju sa decom, da ako deca imaju potrebu da pričaju sa psiholozima, da ih ohrabre u tome, ne da ih obeshrabre, da to nije strašno, da nije sramota. Isto važi za roditelje. Negde kada su već zvanično simptomi da bi trebalo da potraže stručnu pomoć, ako imaju neke somatske probleme koje ranije nisu imali, ako su oni uvremenjeni sa nekim psihološkim tegobama koje osjećaju, na primjer ekceme, da im izlaze herpes, generalno da somatizuju, da mentalnu bolest izbacuju tako fizički, onda ako imaju nesanice, ako su anksiozni, ako ne mogu da objasne nervozu, tenziju, eto, to su neke stvari kada bi već stvarno trebali da potraže, ali moj savjet da oni prosto i pre nego što primete bilo kakve simptome, dođu da porazgovaraju. Mislim, tu ne mora ništa da, eto, prosto neko je olakšanje. Psihološko savjetovalište funkcioniše individualna terapija, znači u pitanju, 1 na 1. Naši kontakti su na sajtu, mogu se javiti, ne postoji posebno telefon za savjetovalište, prosto se mogu javiti bilo kome ovde od nas i mi ćemo ga spojiti sa našim psihologom koji radi savjetovalište da se dogovorite oko termine. Takođe ovde se, znači u ovim prostorijama se radi terapija, naravno 1 na 1 u intimi i kako treba da bude, ne ovako u guži. Krajem prošle godine smo pokrenuli jednu akciju, neki način edukacije medicinskog osoblja, to je studenta medicine, studenta psihologije i drugih pomagačkih profesija, sa ciljem da im negde otvorimo vidike i da ih mladice iz prvog lica, znači oni koji su bili pacijenti, kažu neka svoje iskustva kako je njima bilo tokom lečenja, to su i pozitivne i negativne iskustva, i da im, nadamo se negde, to će im pomoći da postanu sutra bolji lekari, bolji psiholozi, bolji medicinski radnici. Mi smo u razgovoru sa mladicama čuli razne neke priče koji svako ko je ikad boravio u bolnici imao i ovako i onako iskustva, ali mnogo je meni lično bilo jezivo da čujem kako su oni kao deca percipirali te događaje. A to su neke sitne stvari, sitni ustupci lekara i sestara koji su mogli da im učine da bi njima boravak bio mnogo lakši. A oni, ja sam sigurno nisu imali lošu nameru, ali prosto u tako toj rutini, u žurbi, oni ne obraćaju pažnju na te stvari. Tako da smo napravili jednu tribinu gde mladice i roditelji pričaju svoju priču. To su lične priče, vrlo su konkretne, gledamo i da pohvalimo, bilo sjajnih primjera, a i opet da ih negde ohrabrimo da malo više obrate pažnju na neke sitnice koje mogu mladicama da pomogu. Ja sam vrlo zadovoljna što smo ostvarili odličnu saradnju sa skoro svim fakultetima. Dekani i načelnici odeljenja su jako otvoreni, vrlo zainteresovani. Za sada smo održali jednu tribinu samo u Nišu, to je bilo krajem prošle godine u Kliničkom centru Niš, a sad evo planiramo čim počne semestar sledeći da to bude i u Beogradu i u Nišu, Novom Sadu i u Kragujevcu i to podrazumeva i medicinske fakultete i filozofske fakultete gde studiraju psiholozi, a eto zvali smo i sociologije i ostale pomagačke profesije.